Neverovatno. Luna Đugani tokom večeri prepričavala za drugarima traumu iz bioskopa u kom je bila sa dečkom Markom Miljkovićem, sestrom Ninom i njenim dečkom. Naime, Luna ispričala o horor filmu nakon kog su instalirali aplikaciju koja pokazuje datum smrti o kojoj se govorilo u fikciji. Išli smo na horor film naš četvoro. Nina i ja obožavamo horore, a pola ne smemo da gledamo. I došli mi tamo, ceo film Nina i ja vrištimo, još nas njih dvojica plaše tokom filma. I sad u tom filmu tema je da su klinci na žurki otkrivaju neki sajt na kom saznaju za koliko će da umru. I oni misle da je to sprdnja. Jedna devojčica je to instalirala i njoj piše za koliko će umreti. I slušaj, i ona kao da je sprdnja. I Luka uzme da instalira to i on koji se nasmeja ni nas uplašila. Sećaš li se da je imala tad napad, počelo srce da je kuca, nije bilo dobro. Jedino on i ja nismo smele to da instaliramo. Ja nisam smela, Marku je pisalo za 3 godine, Luki za 9, tako da ćemo vidjeti, ispričala je Luna.